Doskorašnji devastirani plato između zgrada u ulici Stevana Sremca sada je parking prostor sa 21 parking mestom. Želja stanara ovih stambenih zgrada je bila da se uredi ovaj plato, pošto je bio stvarno devastiran, i onda smo rešili da im izađemo u susret da to sredimo. Odrađen je parking prostor, behaton ploče, bit će zasađen drvored, tako da mislim da će ljudi biti zadovoljni ovom investicijom. Vrednost investicije je 13,5 miliona dinara. Izvođač radova je firma Drumovi AID. 21 parking mesto, znači iskorišćen je prostor maksimalno koliko se mogu, zadovoljavajući sve standarde koje je bilo potrebno zadovoljiti. Inače, ovde su krenuli radovi naravno sa iskopom, odnosno skidanjem prethodne betonske asfaltne podloge. Urađeni su svi zemljeni radovi, postavljena je, kao što vidite, nova javna rasveta, nova vodovodna mreža, ugrađene su behaton kocke, negde oko 530 kvadrata je pod behatonom, a negde oko 850 kvadrata biće pod asfaltom. Dva sloja asfalta se ugrađuju, upravo evo, prevršava se prvi sloj asfalta, do kraja dana biće i drugi sloj i očekujemo da nakon toga usledi horizontalno i vertikalno obeležavanje površina i da se, da kažem, prostor privede namenu. Jeste sadnja jednog manjeg drvoreda ovdje iza nas u površini koja je za to predviđena, to će uraditi komunalac tamo na jesen kada po planu i programu to treba da se radi. Radi se i na drugim lokacijama na osnovu plana ovogodišnje građevinske sezone. U gradu narednih dana asfaltiranje dela ulice Save Kovačevića. Tokom vikenda je završeno asfaltiranje u selu Srećkovac, a slede i radovi u selu Činiglavci.